Evo dve godine krađa. Period februar-mart. Prošle godine manja, sada je iznos veći što se tiče štete. Prošle godine garaža gorivo, benzin, i podrum mast sa ambalažom. To je bilo prošle godine. I malo krompir se uzima. Ova godina veća krađa. Negde za 2.500 kupim gorivo, napišem da je to da. Za motornu pumpu, da nema ulja, da znam da ne pogrešim. I ja dođem da vidim... Tamo si imao lakšali posao, da znaju šta da uzmu. I pozovem drugare da im kažem šta mi je ukradeno. Ništa, ispratim ja drugare. Sad da uzmem iz podruma ono što mi je žena rekla. Kad otvorim podrum, u stvari bile su vrata otvorena, pogledam, nema krompir. To mi je prvi zadatak. Mast, ponovo nema. Ista ambalaža, nema i ambalaža, cijela kofa. Okrenem se, beli luk nema. Crveni luk nema. Brojao sam u oči toga, imam rakije na kraj. Brojao sam pekmez i ajvar, po dve tegle nema. Ali ste ih snabdeli dobro. I sad pogledam, sto, tu su mi baloni stakleni rakija. Znam jedan, ne taknuti, 20 litara prepek rakija, drugi iz koje nema. Pozovem policiju, ljudi su došli za pola sata. I to što sam ja njima telefonom nabrojao, oni mi isčitaju, to vam fali, doviđenja, i tako se završilo. I tako se završilo. Bili...